Ma, Miljana, teško sad objašnjavam na šta sam... Ginem za tobu ljubavi, ginem. Nije kod mene. Vojnik na noći straži. Jedan no, veliki. Čovjek koji seće traži. A ti kod da samo jedan imaš pa toliko radi. Stefan je veliki budžet. Treća godina za redom smo zajedno ovdje. U prošloj sezoni, to je Zadruzi 3, ja i Stefan smo imali neke rasprave gdje su toliko smiješne na odnosu na sad ove situacije i prošlu godinu. Kad bi vi znali oko čega smo mi imali raspravu i pecali se na pitanje gledalaca i ne znam nija čega, kao Janjuš je promenio baterije, ne znam nija, da ne spominjem imena, i onda kako si to mogu da uradiš drugu? Verovali ili ne? Verovali ili ne, to je, znači, da li mi nismo znali ništa, da li smo toliki debili bili... Ne, nego ste otupeli. Da, to je otupeli. Normalno, to je normalno bilo ali u tom eto, trenutku, ali smo postali bizarni i prebolesni, možda, tako da istine. Ti to deluje smešno. Stefan to je zamereno normalno. Stefan je za mene jako dobar momak. To nije sad što ja, on zna da ja o njemu imam jako dobro mišljenje. Jako dobar momak, kultura, čovjek koji isto daje svima sve ovdje. Jednostavno, ti si meni, Stefan, jedan od najbližih ovdje, znaš i sam, da od ove godine imamo najbolji odnos, da će ostati do kraja, jer ja i ti nemamo oko čega ni da se svađamo, ni ti bilo šta. Znaš i sam koliko znamo ljudi istih. Mislim, nebitni su i ljudi kakav ja i ti imam odnos, to je naš odnos je najbitniji, jako si mi drag. Jednostavno volim te na neki način, ne ljubavni način, neki bilo šta, volim te kao čoveka i dobro. Tako da prošle godine nisam bio za tvoju vezu sa Jovanom, ne nisam bio, nego sam u nekim situacijama pomislio da to nije to, na kraju se ispostavilo da jeste, ja tebi i oni želim sve najbolje u životu, tako da ne znam šta drugo da kažem. Najbitnije da ti kažem da si za mene jako dobar čovjek i drug i da smo tu uvijek i za tebe ide veliki budžet. I daćeš mi jedan mali i jedan srednji. Đedoviću, srednji budžet za tebe. Hvala lepo. Ja i Đedović, kao što znate, u Zadruzi 3 smo jedan drugom ovdje jebali majku svaki dan. Ko je gledao? Imao je šta da gleda. Imao je šta da vidi. Čak sam ga i vato za gušu. Čak i ne znam za ovo. Čak svašta smo ja. Imao je, da kažeš, sam ga smatrao nekim ko mi je jako ljigav i on to zna odlično. Vrijeđao sam ga na sve načine. Psovao sam ga svaki sastanak koji je bio. Od ne znam ti čega sam mu jebao sve. I shvatio sam da Marko Đedović je jedan od najpametnijih reality igrača ikada koji je ušao u Zadrugu. Jedan od najinteligentnijih, najpametnijih ljudi koji su ovdje kročili i jednostavno ono što Marko Đedović komentariše vama ove godine je toliko jako blago da vi ne možete da vjerujete šta može Đedović da vam napravi od mozga. To znaju ljudi koji su bili sa njim. On je prema vama jako blag. Znači, najblaži ikada što postoji. Može da vam pomiješa ono da ne znate gdje se nalazi, da ne spavate po 4 dana. To zna i Mensur, to sam znao i ja, i pojedini zadrugari. Znamo se i Mensur. Da. Ja sa Markom, ja za Marka mislim stvarno da je jedan dobar čovjek. Ja i on imamo odnos takav zadnje 2 godine da nismo se posveđali možda jednom. Nije mi se svidjelo, moram ti reći da mi se nije svidjelo nešto što si uradilo prošle godine, ali to nije do tebe, ti možda radiš šta hoćeš. A znaš na šta mislim? Znam, znam. Znaš na šta mislim, to nije ošto bilo do tebe, ti možda ovdje radiš šta hoćeš. Nisi ti kriv. Tako da, eto, Đedović, ti znaš da ti meni uvijek daš srednji budžet i ja tebi dam srednji budžet. Volio bi da u nekim situacijama budeš malo i oštri, da neko, a znam da je to polako, tek je 4. mjesec, jer ja isto sam doživio dosta stvari
Tako da, mislim, ne bih volio da iskreno vi doživite, ali ćete doživjeti od Marka Đedovića, to znajte sigurno. Čovjek koji je sa šest zaraćenih strana na svim frontovima dobar. Znači, on je sa svima tu je dobar, to još... sad sam ti rekao, to samo može da uradi... Ne, pičke da su pičke, tako kažem. To može samo... To može da uradi samo inteligentna osoba, a ovo ostalo neka sami procjene kakvi su i šta su. To je... Hvala, Janjuše. Đedović, s tobom imamo odličan odnos, znaš sam. Ja bih volio da ga imamo do kraja. Mislim, nemamo potrebe ni da se... svađamo, ni vrijeđamo, mi smo ovdje već 3 godine domaći i to je to. Jao, domaći više. Šta ćeš tamo? Evo imam mali budžet. Mali budžet ću dati Đoletu. Evo, Đoletu imam sve najbolje da kažem. Od Đoletu, evo, Đole i meni dao mali budžet. Đole, ne družimo se puno, ti si tamo. Meni si jako simpatičan, zanimljiv. Kad god sjednem, ali rijetko kad se i družimo, ne idem tamo kod tebe i mi ću u pub. Ja nemam o tebi da kažem ništa loše. Ti si mi jako simpatičan i zanimljiv dečko. Tako da, ne znam šta drugo. Trebao bi, samo Tanje. Samo bi volio da dođe, volio bi više da si možda ovdje u sobi, ali eto, ne bi mi ću. Da, ali imaš jako zanimljivu tetovažu. Ja bi volio nekad i da je vidim kad odemo na bazen, ja i ti. Privatni bazen. Pa, hoćemo se goli jedino skinuti. Hoćemo, hoćemo, što se mene tiče. Ja volim i muškarce. Tako da, Đole, o tebi stvarno nemam šta da kažem. Loši, isto me poštuješ, dobar si prema meni. Nemamo nikakve svađe, ali jednostavno 25 malih budžeta i ne mogu da ti dam. Šta je bilo? Samo bi za ništa, samo znači sad je 4:20, u pola 5 će biti, ako gledaju ljudi neka javi, u pola 5 će biti prvi presek, u pola 5 je znači prvi presek podele budžeta. Šerujte tamo, znači imate još 10 minuta da saslušate prvi presek. Idemo dalje. Šta ćeš sad? To je veliki. Ajde, 2 mala još. Ima dosta malih, šta da radim. Nažalost. Sljedeći mali budžet... Ja sam tako počeo da lupetam, a sve se sprdo. Sljedeći mali budžet... Meni ste već dao šta, nemoj me gledati. Volio bi ti još jedan da dobiju. Glumac bi izdržao još jedan mali budžet. Ne, mislim, zaboravio me, kaže. Meni ste već dao. Mali. Rebate, nego... Što mi dao još jedan mali, da potvrdi ne mali. Isto ću još pohvaliti jednu djevojku. Nije što joj daje mali budžet, ona je meni 2 puta, u stvari neću. Mija, tebi mali budžet, tebe ću sačekati da vidim, jer si mi ti 2 puta dale srednji budžet. Da, čini se. 2 puta si bila vođa, tako? Nebitno je svakako. Ne, tebe ću sačekati jer sam... Mija, mali budžet sa Mijom. Isto također, Mija, nemam da ti dam ni srednji ni veliki zbog onoga što sam već malo pre rekao. Dosta ljude poznajem duže, dosta sam njima više proveo vremena. O tebi, Mija, mislim da prvo sam rekao da za mene nisi normalna, da si uopšte ušla ti u reality, da si sebi dozvolila da ti uđeš u reality. Jedna od najobrazovanijih učesnica ikada u realityu ili ti učesnika. Meni to nije jasno i neće mi nikad biti jasno do kraja realitya da si ti uopšte došla ovde. Ne znam koji je tebe đavo ovde, ćero, da dođeš. Jednostavno, ne mogu da vjerujem da si... Ti sam sebe došli, digao tebe. Pa da, sama sebe, da. Pa i ti sam sebe, šta je sada? Tako da mi nisi jasna i ovo sad što proživljavaš sad, te neke, kako se zove, padanje u nesvijest, ne znam nija šta ti je. Eto i sama sad, valjda si shvatila koliko si pogriješila, što si uopšte došla. Ti za ovo nisi mi ja. Jednostavno ne mogu da te lažem da jesi. Nisi za ove stvari ovde i ove odnose, ove ljubavne odnose, to je budalašten, to neću da komentariš, to nema niđe nikakve prave ljubavne priče, niđe ništa, da ti odmah kažem. Da ti nije Miće, iskreno da ti kažem, ti bi ovde... prolupala totalno.
ne bi imao niko ni da te smiruje, ni da te savjetuje, bilo šta, otišla bi totalno u kurac, bi bilo u ozbiljnoj depresiji, baš ozbiljnoj depresiji. Tako da nisi, ne znam šta radiš u realitiju. Iskreno, ne znam koja je tvoja funkcija u realitiju trenutno, ali bolje je da ti bude ovakva funkcija nego da praviš sranja. Na silu i da praviš od sebe budalu i da te gledaju roditelji sa 20 godina da praviš budalu. Bolje i tako, ali ovako ne znam stvarno šta radiš u realitiju. Jednostavno, prema meni također si jako fina i kulturna, ali moje je to neko iskreno mišljenje što se tiče realitija. Ne znam koji te đavo jeba da uđeš, ti toliko imaš svega u životu da ti dođeš ovdje, da se bakćeš svaki dan. Ajde ovi što stvarno, ja nemam šta mi ja da radim u životu. Imam da idem u Kinu, da treniram djecu, Kineze, koji ne znaju da šetaju, koji dolaze mi u sandalama i u pidžami na trening, to imam da radim i imam da odem kod nekog druga što ima i da budem buker i kao držim klub. A ja tamo mi šalju za rezervacije. To imam da radim i nemam šta drugo da radim. Ali ti koja je završila, koja učiš fakultet u Milanu, ti došla ovdje s nama čas izuzecima, pojedini budalama, da ovdje provodiš vrijeme, nikad mi neće biti jasno. Djevojka koja, evo, ponovit ću još jednom, stavlja po 50.000 eura na kvotu 1.09. Znači, djevojka, znači staviš 50.000 eura da bi dobio 4.500 eura. Ni to mi nikad neće biti jasno. Hvala Bogu, nekad pomisli čovjek što nisam završio fakultet, šta bi radio s fakultetom. Reći od Zolena seminar. Tako da, Mija, ja prema tebi imam odličnost, kao i ti prema meni. I nemam šta da, što se mene tiče, meni nisi, jesi me jednom iznervirala, jako znaš da provociraš, provokativna si u trenucima gdje ne treba da budeš, ali eto, gledaj da ono što si ovdje uradila i šta si rekla, u realitiju ti ništa loše nisi uradila, samo što si rekla, to je jako loše, to ne treba nikada da radiš, valjda ti je to, valjda ti je došlo u glavu, ja mislim da se i pokajala, to nisi trebala da pričaš, ali šta ćeš sad, jednostavno, ne znam šta si htjela, da li si htjela da dođeš u prvi plan, što se tiče realitije, da budeš bitna sa tom pričom, to je najgora priča koju si mogla i ti ili bilo ko da ispriča, da ispriča u realitiju. Želim ti sve najbolje. Ima mali. Mali budžet za Alex. Alex, nisam hteo da te napušavam za šolju. Jednostavno, hteo sam svašta da ti kažem. Nisam zbog matore hteo da ti kažem. To je i najkvarnija situacija ikada koja se desila u zadruzi od kad sam ja ovde. Ne, to ne može da uradi bilo ko, ni zbog tebe, ni zbog koga, ni zbog nikakve ljubavi. Nije izgovor, ja sam znala. To nema, ne postoji izgovor. Znači, ja treba da mi se sviđa neka djevojka i uzmem sad šolju na kojoj piše ime nečije mame i prekrižem šolju, kako zove, obrišem ime nečije mame i poklonim toj osobi što mi se sviđa. Da, ali šolja nije njegova bila, tako da šolja velikog šefa i ja sam mislila da je to Jovana šolja. Ne možda se misli neko ko je napisao nešto, nebitno, ti dok brišeš možeš da vidiš slovo po slovo kako ide, ne brišeš ga ovako. Ne, jasno, ja sam ti uputila izvinjenje. Realno, nego ti uzmeš šolju i moraš da ovako pritisneš ono i vidiš K, vidiš R, kad obrišeš K vidiš možda runa. Ne, ja sam mislila da je to Jovanina šolja koju je neko uzeo. Ne, ne, jeste, vi smo uzeli, ona mislila da je moja šolja, da je neko uzeo. Tako da mi, Alex, to nisam hteo da ti Dobro, znam da nisam hteo, da, vidjela sam. Ja sam takav, ali mi je jako ružno to što si uradila. Pa jeste, priznajem, ali to je van serijsko ludilo koje nisam još doživio u zadruzi, eto. Ali isto mislim da je to, recimo, bilo stvarno poklon ili nešto. To je jedina stvar koju si ti meni loše uradila u realitiju. Evo iskreno, ti kažem druge stvari, mi nisi nikad loše. Znam, da. To je jedina stvar koja mi je, ali to mi je ta stvar. Što se tebe tiče, ne znam, dosta puta sam slušao vaše teme, mislim, nekad bi se možda i javio, ali više ne znam ni šta da kažem.
u suštini je više krivi matoru nego da. Tebe za ovo što se dešava. Iskreno, i to sam i njoj rekao, ti si, kako se zove, da li namazano igraš, ja, da li namazano ovdje ostaješ, ali ako namazano igraš, ti znaš, to je najgore igrati onako na kvarno ovdje zbog sebe. Ja ne znam kako u sebi mogu pojedini ljudi da igraju onako kako ne osjećaju, da funkcionišu ovdje, ali to što matora, ja verujem matoru kad ona kaže ja bi bila s tobom ovdje, da zbog nekoga drugog neću. Znači, ti jednostavno si, ti jednostavno ili igraš igru ili si lezbijka. Ne postoji druga stvar. Nego, ili voliš žene, neću kažem lezbijka, je li tako? Znači, ili voliš žene ili igraš igru. Kad to kažeš, ja verujem da je to ona rekla i ovaj... Ne znam kako ćeš funkcionirati do kraja realitija, ali tebi ovaj prostor u ovom realitiju i ovo sve daje samo matora. Jer je ovo priča koja je jedna, da kažeš, od priča koje se uvijek komentarišu i koje su uvijek u nekom, kako se zove, interesovanju naroda. Da nema matore, Alex, ti ovdje isto nemaš bilo šta ni da pokažeš, ni da kažeš, ni da uradiš. To je moje mišljenje. Nadam se da se ne ljutiš što ti kaže mišljenje. Nisi trebala uopšte da ulaziš u taj odnos bilo kojeg druženja, ali ja tebe ne krivim. Nisi, kad si već ušla u to, moraš da izdržiš da govoriš. Ali te opet kažem, ne krivim, krivim maturu. I eto, prema meni kažem, opet si napravila tu stvar koju si uradila, drugo, nisi ništa uradila. Ne družimo se, nemamo... imamo neko poštovanje da kažeš, ne družimo se. Da. Nismo dobri da kažeš da se družimo, jednostavno, to je to. Da, ali ćete se zajedno. Prvi presjek, koji ćeš reći? Prvi presjek, samo da javim gledaocima, prvi presjek će se desiti za 2 minuta. Veliki, srednji, mali. Da, daćeš mi srednji jedan budžet. Ne znam ni koliko ja ovako... Znači, neko će dobiti što možda na kraju bi trebao da dobije mali i srednji ili neko što... Jer idem, ne znam ni koliko imam šta, jednostavno idem ovako... Srcem. Srcem, da. Srednji budžet. Čekaj, sad ću ti dam par. Čekaj. Srednji budžet. Koliko imamo? 500. Srednji budžet daje lepo mić. Nit mogu da mu dam veliki, nit mogu, što je najgore, još više da mu dam mali. 4 godine smo ovde. Toliko me je nervirao kad smo bili na polju. Ne nervirao, nego toliko sam slušao neke priče u koji sam se bio isključio. Nije bio u pravu tad. U ranijim situacijama je bio u pravu, složit ću se. Mića je... Prema meni zadnjih, imali smo prvu raspravu ovdje na početku kad je bio onaj izbor, od tad ja i Mića nemamo ni jednu ružnu riječ, niti bilo šta što smo rekli jedan drugom ovdje. Ja ga od tad i poštujem, a i on mene isto. Mićo, ne znam, ti znaš uvijek da ja, da mene da možeš da provališ kako mislim o tebi i šta mislim o tebi, sad mislim jako dobro. Ranije si me jako nervirao. U tim situacijama pojedim, ali više što si me nervirao, više imam dobrih stvari od tebi, kako god okreneš, jednostavno ti si čovjek koji je u ovom poslu i ja nekad i razumijem, a nekad i ne razumijem šta hoćeš da uradiš i kako hoćeš da uradiš. Ja pre svega mi je žao što se dešava ta naša svađa, jer ja i ti posle 4-5 godina i toliko prijatelja i toliko stvari zajedničkih, nismo smjeli da dozvolimo to što se desilo, ta svađa. Jako mi je žao tad i bilo, ali nisam mogao da izdržim. To bi me kopkalo još od napolju. Neke stvari gdje znam da nisam radio, tad nisam bio kriv. Jednostavno, ti si neko ko je osnivač ovog realitija i neko ko je jedna od najbitnijih karika ikada u realitiju. To može da priča kog god šta hoće. Jako si dobar čovjek, za mnoge zadrugare ovdje i ja bih volio da moj i tvoj odnos bude do kraja jako dobar, kao što je do sad. Najviše bih to volio da bude. Jednostavno, ljudi ne znaju ovdje, ljudi ovdje kažu svašta kažeš nekome, oni uopšte nemaju predstavu kako ovdje
znate i sami koji ste doživjeli, da se posveđate, kažete jedno, on je imao sa menstruom najstrašnije, sad su normalni. Svi smo imali ovdje najstrašnije svađe i sve, jednostavno smo u ovom prostoru i želim ti sve najbolje, Miću, i tebi i tvojoj porodici. Hvala. I jednostavno, samo bi volio da do kraja imamo dobar odnos, kao što smo do sad imali, ja te nikad neću prvi vidiš i sam nikada se ne miješam ni u jednu stvar koju kažeš, jer jednostavno te poštujem od tad i volio bi ti mene. Tako da, eto, pozdrav za naše prijatelje i to je to što ima za tebe, Mićo, kažeš. Živ bio. Daćeš mi veliki.